Teško je znati kako da odgovoriš. Međutim, dobra stvar je što nisi sam. Bilo ko može da bude žrtva nasilja na internetu. Da bi zaustavili nasilje na internetu, svi zajedno moramo da mu se suprotstavimo. Potrebno je da odgovorimo u ime svih koji su njemu izloženi. U komentarima ispod videa predloži svima odgovore na ovakve poruke.